ako se ne krstiš, u pakao ćeš da pođeš, nemaš nikakve sreće u životu. I ovo na primjer za duvan, isto nema sreće u životu. Ništa mu ne ide. On je nervozan, on je uvon i ništa. Sve što krene, ništa mu ne ide. I ako se ne krstiš, toliko ti je rizično da pogineš, da je užas. Jedan došao, između ostalih, da se krsti, ja sam krštao u Gornji manastir, jedno 5000 sam krstio, no pa sam poslije nije sam mogao duže da krstim redno. I je došao sam za dih. Jer ja sam došao da se krstim i kako sam od spuža izišao onom pravom linijom, na sve puta veli neki starac u crno veli obučen i stoji mi na sve put. Ja veli razmišljam, jer je velika brzina. Preko 100 vozi i ne može da se snađe da će ga da ponese. Ja veli, ja samo nešto pomislim kako ću sa u osnovu, a treba veli, misao me nagovara da skrenem i da udalim rimonu topom, ne znam šta je nekako, ona usto su drveće oko. Ja veli, u to mislim, ja pravo na onoga starca što. Kad ovo veli ništa, no kao dim, djavo mu se pokazao da ga ubije, da se ne bi krstio strogo. Nije se to lako krsti. To moraš ti da se žrtvuješ, moraš da iz ljubavi dođeš.